Facebookom kruži opasna prevara. Haker ili grupa njih dođu u posed nečijeg Facebook profila, a zatim prijateljima tog profila šalje poruku i traži da uslika bankovnu karticu. Tipa uđu u profil sina i pošalju poruku njegovoj mami. Nakon toga usledi neprijatan šok. Sa računa vam skinu novac i za čas postanete žrtva. Kako da se zaštitite? Kome takvu prevaru da prijavite? Naši gosti ovog jutra, Vojislav Rodić, IT stručnjak i konsultant. Dobro jutro, dobrodošli. I Milan Maglov, stručnjak iz oblasti digitalnog marketinga i društvenih mreža. Dobro jutro i tebi. Dobro jutro. Prvo ćemo da pročitamo poruku koju ćete moći da vidite i na ekranu, da vam bude jasnije o kakvoj se prevari radi. Glasi poruka ovako. Ej, šta radiš? Treba mi jedna usluga ako može. Imam karticu za bankomat, ali mi je blokirana i ne mogu da podignem novac. Imam onu elektronsku aplikaciju na telefonu što su mi dali iz banke i preko aplikacije jedino mogu da prebacim pare na karticu, ne mogu na žiro račun. Ako ti imaš karticu za bankomat, da ti prebacim na nju, pa kada ti legne, samo da podigneš sa bankomata i da mi javiš. Samo mi pusti slike sa obe strane da ti uplatim. E, sad je pitanje za naše goste, kako se od ovoga zaštititi? Dakle, da li je problem naivnost, jer ovo zaista zvuči potpuno neverovatno da ćete nekome poslati karticu koja vam na taj način piše na Facebooku, ili stvarno može neko da hakuje moj profil i da ja sa svog profila, navodno Marijani, pošaljem ovakvu poruku i da ona pomisli, pa dobro, to je stvarno. Mi se najviše plašimo hakera, koji će upotrebiti neke najnovije alate da upravo to urade, da hakuju profil. A u stvari to se najređe dešava. Najčešće mi sami, nevoljno, ali nesvesno, dajemo svoje podatke. Postoje još složenije priče. Naprimer, bračni par želi da ide u inostranstvo, stupe u kontakt sa agencijom, razgovaraju telefonom, šta se je potrebno od formulara, šta da pripreme, do detalja. I u jednom trenutku potrebno je da popune formular, a ulogovaće se na linku koji su dobili tako što će iskoristiti podatke svog Facebook profila, što je inače vrlo često. Možete za bilo koji servis ili često vam nude otvorite nalog, korisničko ime, password, ili upotrebite vaš Google nalog ili vaš Facebook nalog. Jer je tu sve. I jako puno korisnika Facebooku, tu uvek imate na umu 3,5 milijarde ljudi u svetu. E, tog trenutka kada ste to uradili, posle par minuta vam je blokiran pristup nalogu i cela ona prethodna priča o radu u inostranstvu, o uslovima gde ste vi uljuljkani profesionalnošću, detaljnošću, obimom. Sve je bilo u stvari da se dođe do vašeg Facebook naloga. Sad vi možete pomisliti, pa dobro, tu ja nešto slike sa rođendana, sa letovanja, malo se prije, šta tu ima toliko bitno? To se koristi, onda se vaš nalog koristi za druge prevarne radnje. Znači, prva prevara je bila da vas dovede do toga da sami predate svoje korisničke podatke. A zašto je pa to bitno? Zašto bi se neko toliko trudio? Zašto jednostavno nisu otvorili lažna email adresa privremena, otvorili lažni Facebook nalog sa ukradenim fotografijama? Zato što posle, kada se obraćate nekome, a svi smo to doživjeli, ja sam imao seriju gde su mi se obraćale žene oficiri američke vojske stacionirane u Nemačkoj, to je trajalo nekoliko meseci. A onda je bio period kad su mi se obraćali bankari, sve predsjednici banaka, članovi upravnih odbora banaka iz jugoistočne Azije na Facebooku. I šta je bilo zajedničko? U prvom trenutku izgleda potpuno sve legitimno, dok malo ne krenete da listate stranu, pa vidite u stvari da je to startovano pre par meseci, 10 fotografija, malo prijatelja, i odmah bude, tu bi već trebalo da se upali prva lampica. E, zato je ova prevara bila bitna, da se dođe do pravog profila koji postoji godinama, da postoji neka interakcija da ćete vi gledati mesecima unazad. Ne mora to da bude previše, ali jednostavno, uobičajena interakcija, čak i neko ko ima par desetina prijatelja, ali je pravi Facebook nalog. A onda će nekoliko pravih prijatelja da bude blokirano i počeće na takvom nalogu da se objavljuju objave u kojima se, na primjer, hvali neki proizvod ili usluga koja je u stvari prevara. Ne, ne, to smo sve razumeli, ali ajde da odgovorimo na ovo konkretno pitanje. To mi konkretno niste rekli, šta je ovde posredi naivnost ili ko je otkucao ovu poruku ovako i poslao prijatelja? Ako se setimo šta je bilo pre 40 godina u novinama, kakvi su bili članci?
obično su prevare vršene na autobuskim stanicama, na željezničkoj stanici ili u dugim putovanjima vozom. Neko stupi u razgovor sa vama o svemu i svačemu, pa vas u stvari ispituje ko ste, šta ste. Aha, vi baš skupljate pare za kombajn, ali mnogo vam skupa carina. Evo, ja sam Šurnjaja, direktora carine. Pa mogli mi to da sredimo? Pa, znate, to će malo da košta. I vi sad to posle kad čitate, pa jer moguće da je taj na kraju izvadio 500 ili 1000 maraka i dao nepoznatoj osobi. Da, moguće. E, pa isto tako i ovde. Ali da ne budemo suviše strogi prema svima nama i prosečnim korisnicima, pa da kažemo, najniste, brzopletiste i tako dalje, nasuprot vama nisu samo neki pojedinačni prevaranti, to su kriminalne organizacije. Budite sigurni da su angažovani i stručnici za IT i psiholozi. Da. Isplati se, da. I apsolutno. Milane, toga svakako ima i na Instagramu i sve je popularnije putem onih Instagram giveaway-a ili ti darivanja, gde vas obaveste da ste dobili poklon i traže podatke kako bi taj poklon navodno postali. I šta se onda dešava? Dešava se... Pa, meni je zaista bilo na početku takođe iznenađujuće koliko su zapravo ljudi naivni. Ipak, mislim, s jedne strane možemo da kažemo, ok, ne krivimo ih jer to tako deluje realistično, posebno ova poruka koju si pročitala. S druge strane, dešava se zaista nekada da potpuno bude onako jako čudno sve to i napisano i tako dalje i opet ljudi da padnu, da tako kažem. Dakle, vrlo često i pojedinci, influenceri, javne ličnosti ili različite brendovi nešto poklanjaju. Da li je to sada televizor ili nešto manje. I sada je onako trend u poslednjih nekoliko meseci da se odmah kada vide te neke grupe, mada iz moje analize, malo vrlo često shvatam da su to često ni neki klinci hakeri, da tako kažem, koji naprave odmah profil koji se zove kao vaš, samo dodaju jednu crticu ili nešto slično, uzmu vašu profilnu fotografiju, uzmu neki opis, stave dve objave i ljudima koji su učestvovali u tom giveaway-u, koji najčešće trebaju da stave neki like ili neki komentar, šalju poruke direktno gde im se obrate, dobar dan, zadovoljstvo nam je da vas obavestimo da ste vi dobili tu nagradu, ukoliko želite da prosto prihvatite, primite nagradu, morate da nam pošaljete te podatke. Između ostalo, ili na primjer daje određeni link gde ljudi mogu da kliknu i traži se kartica u nekom momentu. Moja je uvek bila dvoumljenje kako neko padne na to i da kartice. Kako je moguće da je neko toliko naivan? Meni je sve vreme to. Zato šta, iz mog iskustva, to su najčešće malo starije generacije. I evo, mislim, zaista negde jeste možda prilika i da kažemo i da damo poruku da to ne rade nikako. Ja mislim da je neophodna malo edukacija od strane banaka kada se daje licu kartica. Pa banka će vam reći, ne dajte ni slučajno. Pa da, ali znate šta, kada daje, tek naknadno kad pitate, onda vam možda to kaže. Ali kada daju karticu u ruke prvi put nekom licu, mislim da je potrebno, znači, upravo tako neke rečenice reći da ne bi došlo do toga. Zato što jako su aktivni. Ali na Facebooku takođe se dešava nešto slično. Ja imam slučaj, pre nekoliko dana sam pričao sa jednim mladim čovekom, poznanikom mojim, čija je majka dala 100.000 eura skoro preko Facebooka, to traje već godinu dana, jer ona ulaže u neku francusku banku, ona ulaže u kriptovalute, a to je zapravo sve laž. Čekaj, Milane, to je stvarno... Znači, došlo do toga da je ona dobila i pasoš te osobe s kojom komunicira, tako da sad imamo ono Tinder Swindler, imamo sve, znači što vidimo te prevare. Film je odličan, to svi treba da ga pomenu. Te prevare, dakle, koliko uverljivi ljudi budu na društvenim mrežama. Zamislite da neko pošalje pasoš na Facebooku, sliku, da komunicirate s tim čovekom putem telefona, da on kaže vi ulažete u banku, odlično trenutno situacija, a sad morate da uložite 500 eura. I ono kao neki ljudi pomisli, ja uložit ću 500 da dobijem 2000. A ne kažu nikom jer znaju da će da nađu na osudu okolim. Upravo tako. I nakon godinu dana dođete i onda to uđete u to vrzino kolo, da tako kažem, da je ona skoro 100.000 eura uložila, prodala kuću, da bi sad povratila taj novac i tako dalje. Mislim, zaista dešava se svašta i umeju ljudi da budu jako ubedljivi, umeju da budu neubedljivi, pa opet ljudi da poveruju. A šta onda? Šta nam je onda, evo čuli smo ovaj primer od Milana i to je samo jedan od primera, kome mi onda da se žalimo, kako mi onda da tužimo, ali možemo preko IP adrese, preko maila, preko... Ajde, pitajte prosječnog korisnika da li zna šta je IP adresa i koja je njegova IP adresa. Pa dobro, ali odu u policiju pa onda probaju da na to se misle. Odeljenje za visokotehnološki kriminal. Naravno, mnogi će reći, ništa od toga neće biti.
sve zavisi o kojoj se prevera radi, koliko je vremena prošlo. Znači, ovaj konkretan primer sa početka ovog našeg priloga je razrešen. Kod nas bila je grupa od tri prevaranta iz Vršca, po 500 dinara, kad su skupili, pa kad skupe dovoljno, potroše u kladionici. Ali ajte, pošto ste spomenuli starije generacije, još jedna klasa prevara, ljubavne prevare. Ako mislite da je to za mlade koji se lako zaljubljuju, verujte, posle jednog od ovih gostovanja sam imao poziv čoveka koji je malo mlađi od mene, a majka mu je naravno dosta starija od mene. Kako da povratimo pare, šta je bilo? Ljubavna veza preko interneta, dopisivanje, slični stavovi, pa ti voliš ovo, pa ja isto. To traje nedeljama, mesecima. Pa kad ćemo mi stvarno da se vidimo? Pa evo, ajde. Ja, i onda odjedan put se dešava onom drugom ljubavnom partneru, se dešava nešto, na primjer, u putu. Jo, ja sam pokraden. Jel možeš da pošalješ 500 evra na tu i tu adresu? A on zaljubljen, pa šalje. A taj istovremeno to naravno radi sa ko zna koliko. Da. I u nekom trenutku dolazi, ako krenete vi sa ove strane, pa evo doći ja kod tebe, jao, razboleo se neko, ili se to, evo sam bez posla. Odjedan put, tačno u tom uljuđkivanju, koje traje jako dugo, koje nije napadno, pazite, to je jako bitno. Spontano. Ovo što smo prvo pričali, to su udari, gde vas izbace iz ravnoteže i vi ili pomislite da je to stvarno vaš prijatelj, jedan od saveta. Izgleda kao da je vaš prijatelj, niste sigurni. Pitajte neko pitanje koje samo vi znate. Kako nas je zvala učiteljica u osnovnoj školi? Pošto smo drugari od detinjstva. Da, da. Štuc, muc, ona će... Onda će, onda će da krenje. Zar mi ne veruješ? Broj telefona, mislim. Tako stvarno, da, pa onda se vi kao... Ja, stvarno, baš sam nepoverljiv. Ne budite nepoverljivi. Preko interneta, preko tih servisa, budite nepoverljivi i prema onima koji vam izgledaju kao prijatelji. Da. Da, Milane, ti znaš kako diše Instagram. Eto, ti isto možeš da daš savjet ne samo za ta darivanja koja su vrlo aktuelna, nego generalno i kada objavljujemo nešto i kada otkrivamo i gde se nalazimo, kuda se krećemo, kako... Pa, najosnovniji savjet vezan za ovakvu vrstu prevare, nikom ne dajte, znači, ni prijatelju, ni mami, ni tati, znači, ne dajte svoju karticu, odnosno podatke sa kartice, taj broj i slično, jer prosto to zaista može da se iskoristi na različite načine. Takođe, kada vam šalje neko određeni link gde treba da ukucate svoj username i password, znači, odnosno šifru svog profila, to vam nikada neće tražiti ni Facebook, ni Instagram, tek tako, znači... Evo, ovako, meni su ukrali tako profil. Da, vrlo, mislim, ali dešava se zaista, dosta bude uverljivo, jer na tom linku na kom kliknete, prosto izađe vam stranica koja zaista izgleda kao Facebook potpuno. Međutim, ljudi ne obrate pažnju na onaj URL, prosto i ne gledaju, dakle, da li je to sa facebook.com naloga ili sa nekog potpuno nelogičnog. Takođe, dešavaju se opcije da vam neko pošalje email tek tako, a da vi ne obratite pažnju da to uopšte nije sa nekog facebookovog emaila zvaničnog, nego google.com, ali kao Facebook Office ili kako god. Tako da, nekada su zaista uverljivi, ali... gledajte gde ukucavate, dakle, svoju lozinku kada je i email i društvena mreža u pitanju i kada su kartice u pitanju, zaista nikada nemojte tek tako da dajete broj kartice, jer može da bude jako opasno. Hvala vam. Mislim da je suština da ne budemo naivni. Da. Zvuči lagano. Ili bar da proverimo. Da, ako se javi mama, zovemo mamu i pitamo mama jesi tražila karticu. Jer zašto bi se mama javila na Facebooku? To je sad pitanje svih pitanja. Hvala vam.